Izložbu radova nadarenog autora Vranjanca Strahinje Spasića otvorila je Vesna Marinković-Stanković, akademska slikarka. On je izuzetan slikar, izuzetan crtač, vrstan dizajner. Njegova budućnost je zaista velika. I divno je što potiče sa ovih prostora. Mi smo videli kakav je uspeh napravio i Milo Zlatanović, takav uspeh očekujem i od Strahinje. On se sada trenutno bavi dizajnom obuće, sportista je, celog života je želio da nosi brend svoj i zapamtite njegovo ime. Pred njim je jedna sjajna budućnost i ja se nadam da će jednoga dana kad bude mega svetski popularan da nas ne zaboravi. Ovaj mladić svoj talenat iskazuje dizajnirajući sportsku obuću, a inspiraciju pronalazi u prirodi koja ga okružuje dok uživa u muzici. Kad sam bio kao klinac, sam trenirao profesionalno tenis 15 godina i čak i tada sam maštao da nosim neke svoje patike koje bih ja nacrtao. Tako da je tad sve krenulo, ja mislim. Onda sam dobio sam tenisku stipendiju da idem za Ameriku, ali sam odustao, upisao faks u Beogradu, modni dizajn, na Politehnici i onda je tako je sve nekako spontano krenulo. Pa ja mislim da su moji modeli drugačiji zbog tog nekog futurizma koji mene privlači i te neke inspiracije koje ja vidim i u svetu koji nas okružuje. Tako da ja dosta nalazim inspiraciju uopšte u prirodi i u životinjama i tako da se to vidi kroz moje radove, tako da mislim da je to nešto po čemu sam poseban i moji radovi. Strahinja je učesnik više grupnih izložbi i dobitnik dve prve nagrade na izložbama Visoke politehnike u Domu kulture Studentski grad u Beogradu 2014. i 2017. godine za najbolji dizajn cipela i najbolji dizajn patika. Izložba njegovih autorskih radova biće otvorena do 26. juna u Galeriji Narodnog univerziteta u Vranju.